A da li misliš da je Čenta stradao isto zbog nekog duga? Od dvoje. Ja ipak imam mišljenje o tom Voji da je on malo bio psihopata, znaš. I da je voleo lično da ih ubija. Znaš, i... Ne vidim što bi bio neki dug. I da, on ubije neko za dug, samo je na kraju nestao. Kao ubili ga, mislim. Nisu našli ništa njegovo, našli su taj auto. Nijednu dlaku stela nisu našli, znaš. On je imao američko državljanstvo i kosne devetiće. Poznato je da je Marko Milošević govorio da je Voja Amerikanac pobio mnogo ljudi. Da. I čak kako piše u nekim novinama da je on rekao dobro ga je roknula Murija. Da.